Zorice, ja ne znam šta je ovo. Gledaj kako sam. E, ja ću. Moram što te teže. Kad ću? Šta će mi bubiti? A potom reći onda reći... E. Ko je klinac, šta? Sine, to su razlozi, bro. Pa evo, jel, nema momka, pa ja vidiš da ne odustajem. Ja se mirim. Ali ona je odustala.